Igra, Sara pogađa, pazi, vas dvojica posle radite. Da zanima me, ko će više za dva minuta da pogodi pojmova. Dakle, da, stavi. Štoperica. Ne čuješ ništa, kapira? Ne čuje. Bambi, nek se spremi da uđe Bambi. Ako ne puši cigaru napolj. Može, tri, četiri, sad. Klempavo uvo. Hrapavo. Klempavo uvo. Hrapavo. Uvo, klempavo, lepljivo, klempavo, ne pivo. Idemo da. Pošto. Hrskavi vafl. Hrskavi vafl. Vam je vafl. Čekaj, šta si rekla? Vam je vafl. Čekaj, njega ponovo. Šta rekla sad? E, ali mnogo je jako, jer sam ja na rejvu. Jesi. Epidemija... Pita bundevara! Ja sam na rejvu, rejvu sam. Ja sam na rejvu, rejvu sam. Kad sam na rejvu, na rejvu sam. Glumci. Glumci! Pa nije to. Nije. Ali dobro si to. Pa ajde! Glum. Kartonski kredenac. Kartonski kredenac. Kartonski kredenac. Kaktusi. Još 50 sekundi. Kartonski kredenac. Da li si normalna? Pa ne... Bukvalno radim... Hipsterski hotel. Aj sad polako, pazi. Hipsterski hotel. Kotlić. Hipsterski... Hipsterski hotel. Hotel! To! Ajmo još, ima pore za jedno, ajde! Urinarni trakt. Tu, brate. Urinarni... Urinarni trakt. Kako dobro bi ja še imam? Uuu, nešto. Ima dobru dikciju. Urinarni trakt. Da. Previše otvaraš usta. Ok, to je to. Istekao su dva minuta, imate jedan pogodak, bravo. Aj, jao. Katastrofa, izvinjavam se. Dobro si. Jedan poen po. Znači, hvala. Hipsterski hotel, ko pogađa? E, on, sve što si rekla je bilo blizu. Jel da? Hvala ti, Suki. Mislim, imalo je smisla. Hvala ti. Nema na čemu. E, sad da vidimo, momci. Moj kolega s fakulteta Fox protiv Surila. Za to vreme, pročitaj ponovo za donatorsko večer. Evo, sad ću odmah, čim oni završi, ja ću da pročitam. I Bojana, teo da mi sečeš tortu, bio mi je rođendan. Hvala ti što mi nisi čestitao rođendan, znam te 15 godina. Baš, ajde. Džemalu nisam čestitao rođendan. Singlej, to je. Dobro, jeste spremni? 3, 4, sad. Google Translate. A, da li ću ja to znati da pročitam? Samo pa lako otvaraj širo. Google Translate. Aha, ti meni govoriš. Da. Google Translate. Urinarni trakt. Google Translate. Google Translate. Google Translate. Google Translate. Nemam pojma. Bukvalno nemam pojma. Google Translate. Ne znam. Ajmo druga reč, ajmo što ima teško. Horoskopski podznak. Horoskopski podznak. Kako si, šta ima već? Horoskopski podznak. Što krade žvaki u Maksiju? Škorpija. Horoskopski podznak. Co bije si ti radio traku? Horoskopski podznak. Ma ne znam. Ajmo sljedeće, pa čitaj mu sa usana. Čitaj sa usana. Horoskopski podznak. Mislim da nema leba ovdje, iskreno. Možda ja loše objašnjavam. Mada i Bojana dobro radi to baš, pa i nije više imali uspeha. Ajmo, otvaraj usta lepo. Heldin hleb. Daj, mislim. Samo lepo, jasno. Heldin hleb. Heldin hleb. Heldin hleb. Lep sam. Trep sam. Ječi, ječi. Heldin hleb. H-E-L-D-I-N hleb. Heldin hleb. Ništa mi ne znači, ništa mi ne znači. Heldin hleb. Ajmo još, daj probaj još jednu, imamo još 20 sekundi. Visoki patuljak. Visoki patuljak. Ja ne znam da čitam Susana, to sam sad zaključio. Visoki patuljak. Fizionomija ulica. Dobro, okej, to je to. Imamo dva minuta, šta da radimo? Devojke!